da dokumenta prvo? Pa, mislim, teško je da sad kažemo na prvoj utakmici, naravno uvek je teško kad se krene sa porazom, ali sistem takmičenja je takav da nemamo puno vremena za tugovanje i za razmišljanje, mora da se okrenemo sutrašnje mečovanje za manje od 24 sata. Žao mi je samo što nismo eto, ispoštovali neke stvari, što se žargonski kaže, smo pobedili sami sebe, mislim da nisu toliko bili bolji od nas, ali eto, presudio kao i uvek odbrana i taj skok koji smo mi dopustili i dali im eto, to neko samopouzdanje da lagano privedu utakmicu kraju. Je bilo vaše samopouzdanje na kom nivou? Pa imali smo samopouzdanje, ja kažem to što šut nije hteo celu ekipu, to je sport, to mislim, ja kažem, ne verujem da smo i zbog toga izgubili utakmicu, bili smo na 7 poena, toliko smo imali promašenih šuteva, tako da nije šut nešto što rešava utakmicu, desi se da nekad šut odluči, ali da kažem, na ovako velikim takmičenjama znamo šta treba da radimo, a to je da se fokusiramo na onu našu odbranu i da pokušamo da sutra bude mnogo bolje. Kada će biti priprema za Japan? Pa sad ćemo da vidimo, eto, da kažem, nemamo puno vremena ni za tugovanje, ni za razmišljanje, moramo da se okrenemo kompletno na ovoj utakmici, zato što je različit stil igre, Japan, drugačije se igra, brza košarka, vidjet ćemo, sigurno ćemo imati par sastanaka, tako da se što bolje spremimo za sutra u 12 sati.